u francuskim kolima, a Tito se vodio u Mercedesu, u nemačkim kolima. Zašto? Jer je on bio, u stvari, kaže, ko je Tito, da li je on poljski grof? Ma kakav poljski grof? Običan zagorski seljak, primitivan, zato je izgledao sve to tako kako izgledalo, a da vam kažem, on je, odakle on imao te manire? Te manire on stekao u obaveštajnoj školi, u austrijskoj Pečuju, gde je bio i Krleža, odatle prijateljstvo, i Antun Avgustinčić. A ovaj, kako se zove, šta se tamo uči? Šta je Tito učio? Učio je da jaše, zato je pravo jahao, malo da igra valcer, bečki valcer, pobogu, pa to je svaki oficir obaveštajac da igra valcer, učio je da mačuje i učio je 3-4 tona na klaviru, onako i što. I to je sve što je on znao u vezi kulture. On nije znao šta ta reč znači, ljudi. Imao je fantastičan instinkt, bio je sposoban da vlada, ali mislim, i Džingis Kan je bio nepismen, i knez Miloš, ali su imali da kažem, tu vlast u gen. To je nešto drugo, ali ta priča da je on poljski grof, to su besmislice moje.